Sin duda. Zanimivo, ne vidim tebe. Jeste. Drugačija je debata s njima. Kako kažu susjedi. A svako mišljenje. I to može da ispadne svađa. Kako ne? Da, sljedeći put možemo krastavac i pavlo koji bere luk i to da bude kao najmoći. Sljedeći. Sljedeći možemo. Da, možemo da sad snimamo malo ako imamo popustavnu trenu. Kad je malo dobacila. Da, ali što sam luto stavila? No, no. Nega je stava preka. Ajde malo kao vam. Prilog. Si stopio sira? Tako pravi moje krompiriće. I ti sad nećeš pileći na loketu, može i cilje. Šta? Ovako što piće. Pa je u prezle išla sam. I ovo. Mogu i to da napravimo da je? Mogu nemam prezle. Ali možda dosta mesa, ne moramo sam zjedan, čak možemo još dva da pojavimo. Malo za bolognjeze i mogu ovo. Pa da, mislim, malo. Aj pola da zamrznemo. Hvala da ste mi u frizu. I to što je zamrznuto, da pravim, na primjer, u nedelju. A ovo što ostavim, pruži da odiš jutro praviš. Jutro. Ovo je jezik. I tamo imam još 5 krompirića, a za te što piće se sušim, da mi krompirića. U nedelju. Mislim, ako sad matvaram ustane pa se dogovorite nešto drugo, ili ako je mešano, isto što može, mešano. Ne, ona će pa piti. Da. I to znam. Za film paradajzom. Gruzić. Ладно, бре. Ja se nešto hvala, uskimo ću se na žurce, stvari. Sinđer bab. Temnik. Kako sam bio glavno? Sad? Stvarno? Nisam da veća. Da se moraš. Ljubav moj.
A čo nie si tým galeta? Tam nie som mnou stále. Ale... Ja som buďo. Ja som sa vieť kečo. No. Som prískala svoju vodu, kada mi ju palila. Može tara da izlazi. Izbrzi. Pokušu da pobegne, sve sam sve bila otvorena. Da, razvedena. Znači sam i to što pokušavaju. Razvalio se. Može za noć? U polu. I su pići ono crvani petlje. I ja sam sita, žao mi da stanem. Kako se smirila, Bože? Za vreć? I za prižutru. A za neš? Dobro, jeste neprijatno kad u lajvu stojiš i buljiš u mitačku kone moš sjetiš. Glupo. Mi će nas izveznuo jer je odmah krenuo ti si bio drugi. Noš malo bi se uhodali, malo bi nam se možda inspiracija probudila. Ja Bori dala sve sinonime, slično. Brbljiv, bahat. Dobro, to je sve istina. Ali opet B je lakše nego je mnogo. Š je teško. F je teško. Ko je šo? Ne, pričamo za slova. Što fa? G je teško. A što fa? Ajde, kaže loše. Loše? Da. Tolerant. Dobro. Prt! Nije, ima kako hoćeš. Ma što je Maja rekla za dobro? Frajer. To je rekao šta? Ma Maja Filipu rekla mi. Pa. Misliš, on je rekao da kaže? Nije, za Frana je rekao. Maja rekla za te. Teško, teško je. Teško je. G. U. Z. Z. Da sam Zorana, da misli? Zao. Zadrt. Ljubavi, ne bi mi rekli zao, zla, sigurno. A ne bi ti rekao da si zla. Pa. Zato to tem što sam ti rekao, kaj mi što je dva slova teško. Zajmana. I mi ti jebana. Zorana. Ne jebana, nego jebena. Pa što? Lepo si rekao objasniti. Nećeš ovo? Jebentije. Jebentije. Ovo stoje već tri dana neče. Bela. To stoji... Troj. To troji sam rekao. To stoji... To je bilo ovde. Dok je ovaj, pa sam ovaj uzem. Bilo ovde kad smo htjeli da jedemo, pa sam ih smetila, pa sam ga tamo pomerila, rekao uzet će neko prisvojit će. Ništa.
hleb, jedan kula. Što?